Pozdrav ljudi, dobrodošli još jedan video. Ovaj put ćemo pričati o 5 veoma kratkih one shot mangi ovde. Nešto što ja volim s vremena na vreme da pročitam. Sve ove naslove bukvalno možete pročitati u jednom danu. Ja bih rekao da su uglavnom između 30 i 50 stranica, tako da bez previše davljenja skočimo odmah na prvu mangu. One Armed Amy je stvarno predivan, kratak naslov, kratko čitanje. Glavni lik ove priče je naravno Amy, preslatka, srećna devojčica koja živi sa svojim ocem. Odmah saznajemo da je ona u stvari lutka koja onako često kroz igru gubi delove svog tela i njen otac je više nego srećan da te iste delove popravi, zakrpi i da ju opet učini nakon celom. I ako njih dvoje imaju stvarno prelep odnos, Amy shvata da je njen otac, njen matori, još uvek pati za svojom pravom ćerkom koju je njegova žena davno odvela sa sobom kada su ga napustili. I ona u neku ruku počinje da sumnja u samu sebe i svoju vrednost i svoje postojanje, ali isto tako želi da svog matorca učini sretnim. I u jednom trenutku ona dobija zadatak od njega i to priča koristi sve oštre noževe i zabada ih u vaše srce stvarno onako nekoliko puta. Ovo je stvarno, kao što se rekao, veoma kratka i divna priča, apsolutno vredna čitanja. Mislim da ima oko 40 stranica i stvarno će ostaviti onako lep utisak na vas. Ja sam čak i pustio koju suzicu. Sljedeći rad se zove Galaksijan i u ovom svetu su zmajevi veoma česta i užasna pojava i u tom svetu boravi naš glavni lik, naravno. Ova bića redovno napadaju površinu, tu recimo planetu Zemlju, mada ne dešava se na Zemlji, i sa sobom donose apsolutno uništenje i smrt. I sve počinje sa pobedom nad jednom takvom zveri. I dok ljudi slave taj veliki uspeh, naš glavni lik koji je u jednom od prijašnjih okršaja u stvari izgubio svoju porodicu, on pronalazi taj ogroman leš pored obale koji se na njegovo veliko iznenađenje pretvara u jednu stvarno prelepu devojku sa repom, sa zmajevim repom. Njegov život se od tog trenutka drastično menja. I njen, naravno. Boravići sa tim čudovištem u neku ruku koje mrzi, on ipak doživljava malo uzbuđenja, ljubavi i tih sitnih lepota života, dok ona polako uči reči kako da razgovara sa njim i kako da se ponaša, on postaje sve bliži i bliži ovoj čudnoj devojčici. Ali taj neki toplo-hladni odnos biva doveden u pitanje u trenutku kada se pojavlja još jedan zmaj i donosi već poznatu destrukciju sa sobom opet ovde. Ovaj naslov je u stvari počeo svoju punokrvnu serializaciju prošle godine, ali iskreno meni se ovaj one shot puno više sviđa, barem za sad. Čitav svet je tu, sve je lepo predstavljeno, očigledno ima mesta za još priče, odličan art, stvarno jako fino čitanje. Acidic Speckles mi je zapao za oko, pošto planiram da pročitam jedan drugi i duži rad ovog mangake, ali u ovoj priči nam je odmah dato do znanja da se desila nekakva toksička nesreća i da postoje nekakvi otrovni ljudi, barem ih tako nazivaju ovdje u ovom svetu. I naš glavni lik je jedan od tih otrovnih ljudi. On je proizvod laboratorijskih eksperimenata iz kojih je uspeo da se izvuče bukvalno pred svoju eliminaciju. Kako nikog ne sme da dodirne, živi tako izoliran, skroz od ostalih sam sa sobom, držeći svoje poreklo i svoju prošlost u potpunoj tajnosti. Ovaj diskriminirajući i bezvredan život se menja kad jednog dana upoznaje devojku po imenu Alice i tu dobija i svoje prvo ime. On nikad pre toga nije imao ime, što je stvarno ako sladak trenutak. I stvarno dobija te momente koji čine njegov život vrednim življenja. Otrovni ljudi su pod stalnim pritiskom od društva i države koja želi da ih se reši, pošto su velika opasnost po okruženje. I šta će se desiti kada njegov identitet ispliva na površinu? Pa na vama je da saznate iskreno. 40 strana ne oduzima puno vremena, bukvalno možete završiti ono za 10 minuta pretpostavljan. Stvarno fina primesa koja opet može da bude puno veća priča, ali je sasvim zadovoljavajuća ovakva kakva jeste. Sad imamo jednu stvarno onako pozitivnu, finu slatku priču za koju je zaslužen Endo Tatsuya, autor Spy X Familya. Rosin Rock, Starin stil, je priča u kojoj pratimo momka zvanog Gat i on je komandant vojske koja vodi večitu bitku protiv
nekakvih magičnih stvorenja ovog sveta, ali kako je njegov otac bio profesor i bavio se istraživanjem ovih živuljki, Gat je svoje djetinjstvo proveo okružen raznim malim magičnim bićima i tokom mnogih malo agresivnijih momenata, tokom nekakve igre između njih, on je uspio da stekne imunitet na njihove napade, na njihove sposobnosti i slične stvari koje oni donose sa sobom. Ali on je sad nemilosrdan lovac na iste i veoma je hvaljen kao komandant. I jednog dana dolazi u dodir sa malom prelepom devojčicom iz klana Meduza i u tom trenutku sve se menja. Sve odlazi u apsolutni kurac, ali u pozitivnom smislu. Ova devojčica sve oko sebe pretvara u kamen. Ima stvarno prejaku tu moć i bukvalno od živih bića do prirode, do cveća, trave, sve se pretvara u kamen, ali ne i Gat. U neku ruku njih dvoje stvaraju i grade jednu predivnu vezu i prijateljstvo. Ova manga je prepuna tih slatkih i divnih momenata i stvarno izaziva veoma topao i iskren osmeh na lice. Sve prati jako dobar i čist art, što je očekivati od ovog autora. I ovo je još jedna kratka manga, kratak rad, vredan tih 10-15 minuta koji će ukrasti od vas i sigurno će vam dati bar neki pozitivan vibe, pozitivan dodir u tom danu u kojem ga čitate. Video ćemo završiti jednom veoma kvalitetnom i divnom one-shot pričom od nekih 50 stranica, ako se ne varam. The Hero's Party on the way back home počinje sa malom grupicom heroja koja se vraća kući posle pobede nad gospodarom demona. Ova premisa nakon na početku podsjeća malo na Frieren, ima taj vibe, iako je poprilično drugačija priča, bar meni lično. Nina je mage i ona je ta koja vodi ovu malu grupicu kući. Usput saznajemo kako se ova grupa srela i da Nina u stvari i nije deo originalnog sastava, nego da su nju pokupili usput kada su je našli na ulici bez porodice, bez hrane, bukvalno onako gladnu i slabu. Iz tih nekih razloga ova avantura za nju je sve. Ovi ljudi su njena porodica i Nina bi učinila apsolutno bilo šta da ostane malo duže u njihovom društvu. Apsolutno bilo šta. Ništa više ne treba reći ovoj priči, možda sam već previše rekao. Stvarno brzo i dirljivo putovanje koje prati veoma dobar pregledan art. Ima dobar twist koji se, možda ga i očekujete, ali opet nakon da vam još jedan udarac na kraju i ja sam stvarno poprilično uživao u ovom radu koji je možda i moglo da bude nešto puno veće, puno duže, ali apsolutno savršen za ovako kratko čitanje.